četvrta godina kako mi radimo na unapređenju energetske efikasnosti naših stambenih objekata. Prethodne 3 godine smo sufinansirali radove na uređenju fasada sa unapređenjem energetske efikasnosti na višeporodičnim stambenim objektima, znači na stambenim zgradama. Ove godine je novina ili prvi put da se kreće sufinansiranje za unapređenje energetske efikasnosti na individualnim stambenim objektima. To je dosta aktuelna tema, puno se priča. Ono što je bitno napomenuti je da je u toku javni poziv na nivou Republike, gde Republika opredeljuje sredstva prema lokalnim samoupravama na ove namene, za ove namene. I ideja je da jedan deo sredstava budu sredstva iz republičkog budžeta, a jedan deo iz budžeta lokalnih samouprava. I ono što je bitno da znaju naši sugrađani je da se do 50% sufinansira unapređenje energetske efikasnosti na individualnim stambenim objektima. Nije raspisan javni poziv ili konkurs na nivou grada, znači ponovit ću, u toku je konkurs na nivou Republike. Nakon završetka tog konkursa vidjet ćemo sa kojim sredstvima raspolažimo na lokalu i u skladu s tim ćemo raspisati javni poziv na koji naši sugrađani moraju da se jave. U javnom pozivu će biti propisani svi oni uslovi koji moraju da se ispune da bi neko bio uopšte uzet u obzir za razmatranje. A takođe će biti raspisan drugi javni poziv ili druga javna nabavka za izbor dobavljača opreme za unapređenje energetske efikasnosti. Ponavljam, još uvek nije raspisan na nivou grada, bit će unapred sve, kroz medije, bit će ljudi obavešteni i o datumu raspisivanja i o svim rokovima i naravno o uslovima ovog konkursa. Tako da, kažem, u narednih mesec i po dana će se sigurno znati preciznije kakvi će biti rokovi po ovim konkursima.